Odsek za agroekonomiju Poljoprivrednog fakulteta Univerziteta u Beogradu proslavlja 60 godina rada. Tim povodom 21. septembra 2023. godine na Poljoprivrednom fakultetu u Zemunu održat će se simpozijum pod nazivom Agrobiznis, hrana i ruralna područja, perspektive i izazovi Agende 4.0. U pozivu koji su potpisali predsednik organizacionog odbora, profesor dr. Sreten Jelić, predsednik naučnog odbora profesor dr. Zoran Rajić i predsednik sekretarijata docent dr. Bojan Dimitrijević, za drugi dan konferencije predviđen je obilazak manastira Tumane i tvrđave Golubac.